Predsednik Vučić ističe da je Srbija, kada je reč o Zapadnom Balkanu, neprikosnovena, ali da žele da za dve godine imamo 60% investicija cijelog Zapadnog Balkana. Po Doing Business listi Kazahstan je za nekoliko mesta ispred nas, pre svega zbog činjenice da imaju najbolju brigu o malim akcionarima. To moramo da naučimo od njih, ističe Vučić i dodaje da je za veće investicije neophodno imati i najveće podsticaje. Do kasno smo imali večeru sa predsednikom Nazarbajevim i ja sam zamolio predsednika Nazarbajeva da utiče na veliki broj investitora iz Kazahstana koji bi mogli da dođu u našu zemlju. Uostalom, kada pogledate koliki je uloženi novac Kazahstanaca u Dubaji, u Moskvu, u Beč, u mnoge druge gradove u Evropi i u svetu, onda vam je jasno da Kazahstan i te kako ima šta i mnogo toga ima da uloži u Beograd i u Srbiju. I predsednik Nazarbajev je i nekim ljudima koji su bili na večeri i samom premijeru Kazahstana rekao da pre njegove zvanične posete Srbiji sednu da vide, da nastavimo razgovore po svim važnim pitanjima, ali da se vidi kako da se dodatno ohrabre ljudi koji mogu da investiraju u našu zemlju. To je za nas od posebnog značaja. Mislim da smo poslednji vagon uhvatili u borbi za dobre odnose sa Kazahstanom i neki u regionu su imali više smisla za razumevanje značaja Kazahstana nekih 15 godina ranije, ali dobro, uspećemo da nadoknadimo to i uspećemo da privučemo pažnju kazahstanskih investitora, čini mi se, na najbolji mogući način. Upitan da li je promenjena evropska politika s obzirom na to da se u Evropskom parlamentu pominje mogućnost razgraničenja na Kosovo i Metohiji pod određenim uslovima, Vučić kaže da će se truditi da gradi dobre odnose i štiti interese Srbije, a da oni mogu da zaključuju šta hoće. Ne znam kakve to sve veze ima sa njima, da budem iskren. Ali dobro, to je. Ima veze, izgleda, sa svima u svetu, najmanje ima veze sa Srbima i Albancima. Srbi i Albance, valjda, niko ne treba da pita. Ali mislim, to nema veze sa realnošću. Uostalom, pogledajte šta se zbiva u Prištini, pogledajte šta se zbiva svuda u svetu. Težak period očekuje mnoge svetske sile i mnogo njihovih unutrašnjih, spoljnih problema da bismo mi uopšte danas mogli da govorimo o bilo čemu slično. Povodom istraživanja CESID-a da je 44% građana Srbije protiv razgraničenja, Vučić ističe da obično ne komentariše istraživanja i postavlja pitanje šta to znači. Pitam vas, je li to znači da je 44% za nezavisno Kosovo u celini, pošto takvih svakako ima nekih 8 do 12% građana Srbije, ili svi misle da je Kačanik srpski, ili su svi strpani u isti koš? Nisam razumeo kako je to postojao, ali ja mislim da je veći broj. Ja sam to vidio u svojoj stranci. Najveći deo ljudi u mojoj stranci misli da ne treba da se dogovaramo, da treba da čekamo i da će vreme da prolazi. Pa ćemo mi da dočekamo nešto što će da nam se desi kao Božja pomoć sa neba. Ne znamo baš ni sami šta je to tačno, ali nešto će da se desi. Komentarišući intervju Siniše Kovačevića, u kojem je rekao da očekuje skoru promenu vlasti u Srbiji, Vučić navodi da je on u pravu što kaže da se narod nikada nije radovao jarmu i tamnici i da su zato oni koji su ga prvo opljačkali, ojadili i tamničili u dubokoj opoziciji. Izbori su 2020. godine, nadam se da niko ne misli da će nasiljem da uzme vlast, navodi Vučić. Oni koji su tamničili narod nikoga neće pobediti. Kovačević je pobrkao lončiće i nije shvatio ko je stavljao jaram oko vrata narodu, poručuje Vučić. A za šta to ljudi da se izbore? Da rast ne bude 4,5% i da rast ne bude 5%, da nemamo smanjenje javnog duga, nego da imamo povećanje javnog duga i da imamo rast minus 3,1%. Jel za to ljudi da se bore? Da se bore za zatvoreni muzej, narodni muzej, da se bore za zatvoreni muzej savremene umetnosti? Za šta da se bore ljudi? Šta od njihovih vrednosti? Za dugove RTB-a, za zatvaranje železare, kako su nam ostavili, za to ljudi da se bore. Za nula fabrika u Nišu, za to ljudi da se bore.
i za to da izlaze na ulicu, da nekog biju, ubijaju, da bi se oni dočepali vlasti, da bi oni bili bogati. I da bi neki od njih ponovo mogli da nam vrate velikog vrata. I da zarađuju pare, a da naše deci ostavljaju špriceve i pacove u Pionirskom gradu. Je za to da se ljudi bore na ulici? Ne vidim da je realno, ali ako oni misle da je to moguće, ja nemam ništa protiv. Predsednik ističe da ne podlaže pretnjama i nasilju i da nikoga nije hteo da primi na razgovor da bi mu rekli kako treba da postavi Sašu Jankovića za premijera. On navodi da mu svakodnevno, kako kaže, svetski putnik Jeremić soli pamet, ali da nikako ne želi da odgovori na pitanje zašto je dobio 200.000 evra iz strane ambasade i odakle mu još 5 miliona evra na računu od pohapšenih u svetskoj korupcionaškoj aferi.